Ubedljiva pobjeda SNS-a i ulazak samo još dve većinske liste uz manjine. E, to je rezultat izbora. I prema podacima Republičke izborne komisije, izlaznost je 50,32% upisanih birača. Šta čeka novu vlast, a šta bojkotaše, u kakvoj atmosferi je prošao izborni dan? Šta nam odziv birača govori o političkoj slici u Srbiji? O temi jutra govore Raša Nedeljkov iz organizacije CRTA. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I Dušan Spasojević, vanredni profesor na Fakultetu političkih nauka. Dobro jutro i vama i hvala što ste došli. Gospodin Nedeljkov je rekao da su ovo bili sa stanovišta regularnosti najlošiji izbori od kako ih prate. A što vi kažete? Pa sigurno su bili najlošiji izbori u post-petooktobarskom periodu. Verovatno mogu se porediti donekle sa predsjedničkim izborima, ali tu smo bar imali pluralnost kandidata, nismo imali bojkot i samim tim su, to je povuklo kampanju na neki način da bude drugačije. Tako da ovo jesu i najnedemokratičniji i najčudniji izbori koje smo imali. A zašto? Dakle, ako dobar deo opozicije nije učestvovao, ako je rezultat bio potpuno izvestan, zašto su izbori morali da budu to tako loši? Izbori su takvi kakvi jesu, zato što su izborna pravila, raspored snaga, raspored političke moći takvi već neko vreme, recimo 2016. godine. I zapravo, a onda kad i opozicija ne učestvuje u njima, onda to dovoljno napravi jednu vrstu disbalansa. Dakle, ne bi učešće, bojkot opozicije nešto promenio, ali bi stvorio nekakvu drugačiju dinamiku. Ali se stvorio taj pritisak oko izlaznosti. To je bilo najveća zapravo neizvesnost. Kada ste vi, u kom trenutku izborne noći, u koliko sati objavili izlaznost? Iskreno budem, ja se ne sećam. Meni je vreme bilo prilično relativno tada. Mi smo izašli u momentu kada smo imali sigurne podatke. Dakle, pošto posmatramo na reprezentativnom uzorku, ne možemo da izađemo u javnost ukoliko imamo faličan uzorak. To bi bilo neprofesionalno i neodgovorno prema građanima. Dakle, izašli smo u onom trenutku kada smo videli da je uzorak dovoljno stabilan, da možemo da kažemo sa određenom sigurnošću da je izlaznost takva kakvu smo objavili. Dakle, mi smo izašli sa... A kako to je obično na drugim izborima? Najčešće prvi podatak koji čujemo pre nego što stignu bilo kakvi rezultati jeste kolika je bila izlaznost. To sve zavisi od toga kako se prikupljaju podaci. Zadatak naše posmatrače je bio dakle, da nam pošalju izveštaj u momentu kada imaju izlaznost i imaju rezultate. Ne treba zaboraviti da su u izbornoj noći imali tri nivoa izbora u celoj Srbiji. Dakle, lokalne izbore, pokrajinske izbore i parlamentarni. Jako je pravilo da se prvo prebrojavaju parlamentarni glasovi. Najčešće se dešava, pošto su ljudi na lokalu zainteresovani šta će se desiti u njihovom gradu, u njihovom mestu, prvo broje svoje lokalne liste. Tek tada onda imamo problem što nam uzorak ne stižu odgovori sa pravo velikih biračkih mesta i sa mesta gde imamo više nivoa izbora. Mi smo izašli, kažem, sa podatkom u onom momentu kada smo bili dovoljno sigurni da nećemo obmaniti javnost. Dali smo marginu greške i ispostavilo se da sutra dan kada smo imali kompletan naš uzorak, da nismo pogrešili i da je izlaznost po nama 49% sa marginom greške od 1,2% poena. Da. I zašto je tu noć izlaznost bila kao sveta tajna? Zato što smo se kretali oko te psihološke granice koja... Jer smo dobijali, dobijali smo rezultate o osvojenim glasovima, ali nismo znali na kojoj izlaznosti se te... Mogu da vam kažem zašto. Zato što su tu prave veliku zbrku u javnosti neprofesionalne organizacije koje izlaze sa procenama na osnovu dela uzorka, onda ponderišu ostatak, daju projekciju projekcije, aj tako da kažem. I tu se stvara zabuna. Kada bi svi čekali trenutak da imamo pouzdane podatke i da sa tim izađemo u javnost, neka to bude 11 uveče. Dakle, zašto se juri da se kaže u 8? Zašto se juri da se kaže u 9? Čemu to služi? Samo da se uznemirava javnost. Dakle, pa nije, ali ne uznemirava. Svaki put kad su izbori, ja se opet vraćam po sećanju... A sjetite se 2016. godine. Kad smo znali kolika je izlaznost. To je isto problem bio. Isto je u 2016. godine problem bio što Beograd čitav i Vojvodina gotovo cela nisu stizali podaci. I onda su se izlazilo u javnost sa delimičnim podacima, sa projekcijama šta će se tu dogoditi. I tu naravno da se pravi greške. Čekajte, ako mi dobijamo rezultate na svaka dva sata, kolika je izlaznost na nivou Republike, i ako smo imali
Sad mi setite. To kao da je evo, bilo mi smo pre... imali na svakih sat vremena. Da, i ako zato što naši posmatrači su slali SMS-om izveštaj, mi smo za svaki sat znali maltene 5 ili 10 minuta kasnije kolika je izlaznost. Ali kada se obrađuju podaci u 8 sati uveče, tada se kreće sa brojanjem. Naš posmatrač ne može da dobije tu informaciju biračkog odbora jer im kažu čekajte, mi sada brojimo. Razumete? I otuda je problem taj što se stvara pogrešno očekivanje javnosti da se dobiju rezultati što brže. Ja mislim da je mnogo važno da se dobiju tačni podaci. Ali ako mi u 18 sati dobijemo zvaničan podatak izlaznosti, na primjer 38%, šta je problem da onda u 21 sat znamo za još ta dva preostala sata kolika je bila izlaznost? Zato što se, ja mogu da kažem iz perspektive posmatrač misije CRTA, mi uzimamo zvanične podatke. Mi ne možemo da dobijemo na tom biračkom mestu, okoliko nam birački odbor te podatke ne da. Da, a kod RIK-a ili kod CESID-a? Oni idu, sad ne znam, morate pitati njih za RIK. Znam da bi moralo da postoji ta vrsta odgovornosti, da makar za izlaznost u političkom kontekstu, gde je izlaznost veoma važna, da se taj podatak pošalje njima. Dakle, oni nisu posmatrali izbore na reprezentativnom uzorku. Oni su imali člane biračkog odbora u celoj zemlji. Dakle, to bi trebalo da bude jedna od lekcija iz ovog izbora. S tim što RIK ne prepoznaje politički kontekst ili se pravi da ne prepoznaje politički kontekst i to o čemu sam krenuo malo pre pričam. Dakle, mi smo se uhvatili te psihološke granice, odnosno sa jedne strane SNS žele da pređe 50%, kampanja za bojkot je žela da se ide ispod 50%, a izbori su podjednako legalni i legitimni ili nelegalni ili nelegitimni iako je 49,2, iako je 50,000, ne znam, 11 ili šta god. Tako da je to prosto trenutak kad se stvari fokusira i na nešto što nije od suštinskog značaja. I onda to izađe na površinu i onda sve mane našeg sistema se pokazuju s jedne strane, a onda kad uđete u situaciju da ljudi koji posmatraju izbore i imaju marginu greške, zapravo se nađu u nekom spotlightu da presude stvar koja nije od suštinskog značaja. Jel nije? Zato što je deo onih koji su bojkotovali izbore, koji tog dana nisu, mislim na građane, očekivao je da to bude znak da li je bojkot uspio ili ne. Pa ne može to da bude znak da li je bojkot uspio, da li je 50 ili ne. Pa kako ne, ako kažu evo u Beogradu je uspio, opozicija kaže evo u Beogradu je uspio zato što je 33% ljudi izašlo, znači uspio je u Beogradu, znači ipak se uzima izlaznost kao neki kriterij. Tako je, to je politička činjenica, ali 33 je mnogo manje od 49 ili 51, potpuno je svejedno. Dakle, što vi idete ka niže, onda možete da tvrdite da ste uspeli. Ovoga puta u jednom delu javnosti tih 50% postavljeno kao nekakva margina, ali ona je zapravo prilično neosnovna, zato što je na prethodnim parlamentarnim izborima smo imali 56, na onim tamo 53. Dakle, to nije baš toliki pad da bi se govorilo uspeh. Uspeh je Beograd, uspeh je Novi Sad. Ja mislim da je priličan uspeh i ako se gleda ovo što je crtina procena na 45, ali to je uspeh u odnosu na izborni dan. Sad ćemo da vidimo šta su dalje koraci. 45, da nije bilo neregularnosti. Ajmo o neregularnostima. Sad malo... Mislim da je taj iz naše perspektive najvažniji segment. Dakle, možemo mi govoriti o rezultatima da je neka stranka dobila ne znam koliko hiljada ili miliona glasova. Ukoliko birači su na bilo koji način bili prinuđeni da glasaju ovako ili onako, ukoliko procedure nisu poštovane, ukoliko mi ne možemo da kažemo da su ti rezultati proizvod volje slobodne birače, i to je nešto što je odgovornost organizacije civilnog društva, posmatračke misije organizacije civilnog društva, da kaže građanima šta se događa. Mi smo utvrdili dakle, da je tokom samog izbornog dana na 8-10% biračkih mesta bilo nepravilnosti, pojedinačnih slučajeva nepravilnosti. Dakle, nisu bile masovne nepravilnosti na tim biračkim mestima, ali jesu bile one nepravilnosti koje spadaju u kategoriju nepravilnosti koje mogu da utiču na rezultate glasanja. Kupovina glasova. Tako je, kupovina glasova, ugrožavanje tajnosti glasa, fotografisanje glasačkih listića, višestruko glasanje iste osobe, neproveravanje da li je osoba već glasala, glasanje od strane osoba koje se nisu našle u biračkom spisku, nedozvoljavanje nekome ko se našao u biračkom spisku da ne glasa itd. Dakle, ovakve situacije su se dogodile na od 8-10% biračkih mesta, što je širom Srbije, što je u odnosu na prethodne izbore dvostruko ili čak trostruko više. Na predsjedničkim izborima bilo je na 3% biračkih mesta takve vrste problema. Na parlamentarnim izborima 2016. 4%, što je jedan od argumenta nama, ali ne osnovni, zato što izborni proces ne čini samo izborni dan.
Ono što je mnogo važnije, već dugi niz godina, ne samo u Srbiji, već možemo kažemo i globalno, dakle, odavno se izborna volja ne prekraja na izborni dan. Odavno nemamo mi tu situaciju kao 90. Godina da će neko doneti potpuno veštački napunjenu biračku kutiju i da je taj način da utiče na rezultate izbora. Mi šta smo imali u mesecima pred ovog izbornog dana? Je bio izborni inženjering. Na početku imamo menjanje ključnih izbornih pravila ne u izbornoj godini, nego nekoliko nedelja pre izbornu trku. I to se menja matematički kontekst politički koji ćemo tek videti efekte u narednim izbornim ciklusima. Dakle, smanjio se cenzus sa 5 na 3%. Ko je doneo tu odluku? Donela je vladajuća elita tu odluku. Znači, oni su znali da će tu odluku doneti i pripremali su se u odnosu na takav scenariju. Niko drugi to nije znao. Niko nije tražio u pregovorima na Fakultetu političkih nauka da se tako nešto uradi. Dakle, to je doneto jednostavno sa strane jedne političke strane. Imamo, s druge strane, koronavirus, pandemija, vanredno stanje. Medijsko izveštavanje tokom vanrednog stanja je bilo sve samo ne pluralističko. Naš monitoring medija sa nacionalnom pokrivenošću je pokazao dakle, da je u proseku tokom vanrednog stanja 91% sadržaja u proširenom udarnom terminu bio rezervisan za predstavnike vlasti. I neko će reći, pa prirodno je da nosioci javnih funkcija u to vreme, jel tako, da se obraćaju biračima, odnosno građanima. Međutim, šta se dešavalo? Teme nije bila samo korona. Mi smo imali događaje koji su nedoljivo podsjećali na kampanju. Dakle, uručivanje onih respiratora u Novom Pazaru. Mi smo nakon toga imali, nakon vanrednog stanja, 800 sličnih događaja. 800 događaja javnih funkcionera. I to je ono što je isto važno. Mi smo na ovim izborima, u suštini, imali na jednoj listi državu, Srbiju, sa svim svojim resursima, sa svim svojim uticajem na medije, na javna preduzeća, na zaposlene javna preduzeća i onda neke liste. Otuda mi kažemo dakle, da je veoma upitan način kako se formirala volja birača da tog 21. juna oni glasaju. Sve ono što je prethodilo da bi došlo do rezultata 21. Tako. Ali da ostanemo još na tom 21. jer o ovome smo govorili i ovde u Novom danu, u ovom prethodnom procesu. Dakle, desila su se problematična ta dva poslednja sata kada je naglo skočila izlaznost. Imate li vi podatke neke o tome? Dakle, mi smo se bavili tom tematikom veoma, veoma prilježno. Dakle, ja imam ovdje grafikon koji je pokazivao i sata u sat. Da li je 700.000 ljudi moglo da izađe u dva sata? Pa evo vidite, znači ovaj grafikon, sad ne znam da li se ovo vidi. Ovo je grafikon koji pokazuje krivu izlaznosti. Uh-huh. I na ovom grafikonu mi ne vidimo nikakvu problematičnu situaciju. Ima mnogo važnija matematička operacija koja objašnjava izlaznost. Dakle, to je broj glasova u minutu. Mi smo tokom celog dana pratili da li imamo više od dva glasa u jednu minutu, što je po svetskim standardima crveni signal koji kaže nešto se događa. Na nekom procentu biračkih mesta imamo radnje koje ukazuju na manipulaciju. Mi ni u jednom trenutku tokom izbornog dana nismo imali situaciju da na bilo kom biračkom mestu broj glasova u jednu minutu bio više od dva. Što je, kažem, ta granica. Tako da, ja mislim da je, imali smo situacije da je između sat u sat bila i 8% izlaznost. Dakle, za 8% je skočila tokom samog dana. Nije bilo više od dakle, ta dva glasa. Samo da budem precizan. U ovom trenutku, nakon do sadašnje analize podataka, a ne zaboravimo da izborni proces još nije gotov, mi još uvijek nemamo zvanične podatke sa strane RIK-a, mi ćemo tek da upoređujemo podatke kada oni budu objavili po biračkim mestima, dakle, da ukrsti naše podatke. Izborni proces nije gotov. Naša analiza će te da predstoji u odnosu na podatke, analizu koju imamo u ovom trenutku. I sad nemojte imati prevelike očekivanja od jedne male grupe građana koji su se odlučili da na ovakav način kontrolišu izbori, damo odgovore na ovakve teška pitanja bez svih podataka. Dakle, moramo sačekati još, imamo do četvrtka fore da dobijemo od RIK-a sve podatke i da onda još dodatno izađemo sa dodatnim analizama. U ovom trenutku mi tu ne vidimo nikakav problem. Da, zašto? Te neregularnosti koje ste primijetili, u koje doba dana su se dešavale najčešće? Tokom celog dana. Tokom celog dana smo jer mi... znate zašto? Vi ste u 19 sati prijavili 5% nepravilnosti na 5% mjesta.
A onda u jučerašnjem izveštaju, dakle do 19.5% mjesta, a u jučerašnjem izveštaju kažete od 8 do 10% mjesta. Dakle, da li je u tom poslednjem satu bilo još skoro 5%? Mi smo imali posmatračku misiju, mi smo u suštini imali tri posmatračke misije na izbornom danu. Jedna koja je bila unutar biračkih mesta, druga koja je posmatrala dešavanja na istom uzorku ispred biračkih mesta i treća koja je pratila glasanje od kuće. Podatke koje smo izveštavali tokom dana su se odnosile na neki segment od ova tri posmatranja. Kada smo uveče izašli sa preliminarnim rezultatima glasanja i izlaznošću, najavili smo da kvalitetu ćemo govoriti tek sutra dan kada obradimo sve podatke. Kada smo imali tokom noći priliku da obradimo podatke sa svih 500 mesta biračkih koje smo posmatrali, dakle, sa reprezentativnog uzorka, došli smo do ovog zaključka, dakle, da je ukupno, sagledavajući i informacije sa biračkih mesta, ispred biračkih mesta i proces glasanja van kuće, kada smo sve sabrali i analizirali, došli do ovakvog podatka. Dakle, nije zaključak da se tih 5% desilo između 7 i 8 uveče? Nije. Izvinite, čak su se i mnoge opasnije stvari događale tokom dana. Krivične prijave koje smo podnosili, odnosno prijave policije koje smo podnosili zbog sumnje na postojanje krivičnog dela korupcije, pre svega govorimo o kupovini glasova, su se dešavale tokom dana. Da. Ajmo na političke posljedice ovih izbora, profesore, sad sa vama. Dakle, šta je, pitala sam malo pre i novinara Andreja Ivanjeva, a šta je ostalo našoj deci, ako uzmemo slogan vladajuće stranke, dakle, šta smo ostavili našoj deci posle ovih izbora? Jedan stabilan parlament. Parlament u kome neće biti prave opozicione stranke, bar kako za sad izgleda, i najveći deo opozicijenih aktera van parlamenta. I to će zapravo biti ono što će biti ključna tema. Je li to demokratija? Pa, mi u Srbiji već neko vreme nemamo taj minimum demokratije. I po procenama lokalnih stručnjaka i po procenama međunarodnih evaluatora. Sad, kako tačno ćemo nazvati sistem u kome živimo, nije važno, ali on je ispod tog minimuma demokratije. On ima neki privid demokratskog poretka i on je, mogu bi, da kažemo, delimično demokratski, jer i deo ovih izbora jeste bio otvoren i kompetitivan, ali suštinski to nije demokratski poredak. I to je nešto što smo mogli da očekujemo. I on ne bi bio suštinski drugačiji ni da je Pokret slobodnih građana ušao u parlament ili suverenisti ili bilo ko. To bi samo donekle izmenilo sliku onoga što smo videli. Konačno, ne bi stanje bilo mnogo drugačije ni da je Savez za Srbiju izašao na izbore. Prosto bi parlament izgledao drugačije i moguće da bi za nekoliko meseci završili u onoj situaciji u kojoj smo bili pre nekoliko meseci. Dobro, napuste parlament. Tako je, da imate parlament koji imamo, jel tako, samo vladajuću većinu i nešto malo nekakve opozicije. Da li je parlament ogledalo ljudi, građana jedne države? Da li je zabrinjavajuća činjenica da je 2 miliona ljudi glasa, a da njima demokratija nije tema, nije prioritet, ljudska prava? Preko 2 miliona. Preko. Dakle, ne treba da zanemarimo da je SNS napravila odličan rezultat na ovim izborima i da nije ceo taj rezultat proizvod neregularnosti. Mislim da se to vrlo često zanemaruje. Njihovi birači veruju da Srbija jeste demokratska država i zapravo ih izbori uveravaju to. Jer će oni da kažu, ali pogledajte, ovi koji su bojkotovali i da je 45, nema dovoljno da pariraju naprednjacima. Da li će izbori ili to ako su ucenjeni da bi sačuvali svoje radno mesto ili... Kažem, mislim da mi ne znamo koji deo je ucenjen, koji deo je pod manjim ili većim pritiskom, ali sigurno da postoji značajan deo tog biračkog tela, kao ostalim i nekim drugim državama koje nisu demokratske, recimo u Belorusiji, koji glasa zato što u to vere. Kao što je, da ne zaboravimo, u Srbiji deo ljudi glasa za Slobodana Miloševića zato što je verovao da je on ono što je on radio dobro. Da. I to je važan deo razumevanja naše situacije. Pokušavamo da vidimo i kakvi su odjeci na ovaj rezultat i na ovakav sastav parlamenta, gde 190 mesta u parlamentu od 250 pripada jednoj stranci. I sad oglasile su se evroparlamentarci, socijalisti i socijaldemokrate u svom pismu, gde otprilike kažu da je ovo ruganje demokratiji, da je demokratija ugrožena još više i da čak traže od Evropske unije da ne otvara poglavlja
i dalje pregovore ne nastavlja sa Srbijom? Deo evroparlamentaraca se vraća otprilike na situaciju pre neko nedelje i meseci kad se nalazi u situaciji da apeluje na s jedne strane na Evropsku uniju i sa druge strane na lokalnu većinu u Srbiji i na opoziciju da pokušava da, tako, mm-hmm. da ih izvede između ostalo na izbore. Ali ja ne očekujem da taj spoljni pritisak bude prejak odmah. Oni će zapravo sačekati neko vreme da... Šta čekaju? Pa da vide kako će se stvari razvijati. Koje stvari? Pa, uobičajene stvari. Razgovaramo, nismo spomenuli Kosovo. S jedne strane Kosovo, s druge strane kako će izgledati ta unutrašnja politička dinamika. Jer, pazite, kad gledamo iz te međunarodne perspektive, oni su i realistični ljudi. Tako, oni moraju da gledaju s kako su podeljene ove karte i s kime oni mogu da rade. Dakle, oni ne mogu podržati opoziciju dok se opozicija na neki način ne konsoliduje, a opozicija će se teško konsolidovati u nedemokratskim uslovima. I to je sad jedna vrsta začaranog kruga i zato nam je toliko loše koliko nam je loše. Ali pretpostavljam da će s jeseni ta vrsta pritiska početi donekle da raste i zavisi će od različitih elemenata, od kojih je važna stvar kako će srpska opozicija i kako će građani Srbije reagovati na ono što smo videli u nedelji. Mi smo, recimo, nakon predsjedničkih izbora imali jednu vrstu, kako bi rekao, spontanog bunta mladih studenata, dela nekog civilnog društva u onom protestu protiv diktature. Sad mi se ne čini da nekako ne postoji situacija, da ne postoji atmosfera za to. Možda me ovaj demantuje realnost. I tu opet imamo i koronu. Pa dobro, imamo i epidemiološku situaciju. Dakle, sve su to su neke povezane stvari koje međusobno mogu da daju sinergiju, ali možemo i da dovedemo toga da ostanemo na ovim protokolarnim reakcijama ili malo oštrim od protokolarnih. Da, ajde da ostanemo na toj temi kako to sad što se kod nas dešava izgleda s polja, da vidimo i kako regularnosti izgledaju gledano s polja. Mislim na OEBS, dakle i njihov stav, evo, ajde da krenemo od ovog, od kraja, da oni ne mogu da tvrde da postoje slučajevi bugarskog voza, da jednostavno nemaju takav statistički uzorak da ih je bilo malo i da ne mogu to da potvrde. Nisu imali nikakav uzorak. Oni su imali ispod 10 eksperata za različite oblasti, za medije, za politiku, za izborno pravo, za birački spisak i tako dalje. Dakle, oni nisu imali posmatračku misiju. Oni su imali zvanično specijalnu assessment misiju, dakle za procenu stanja misiju, na osnovu razgovora sa različitim akterima iz političkih partija, iz civilnog društva, iz medija itd. Dakle, oni nisu imali posmatračena... Ali moglo drugačije? Ne zaboravimo da je u novembru mesecu prošle godine misija ODIR-a dala preporuku da se u Srbiji rasporedi maksimalna misija koja je podrazumevala dugoročne posmatrače koje bi minimalno 18 nedelja, ako se ne varam, posmatrali izbornu kampanju i oko 200 kratkoročnih posmatrača koji bi došli na izborni dan. Mi danas, dakle, nismo imali takvu vrstu misije, mi smo imali najminimalniju moguću. Dakle, u novembru kada je došla misija za procjenu stanja da bi videli kakvu misiju da pošalju u Srbiju, je bilo isti broj eksperta kao što je bilo i na sami izborni. Dakle, mi u suštini nismo imali strane posmatrače. U suštini nismo imali, ali da li im treba verovati kad kažu epidemiološka situacija je razlog, da zbog zdravstvenih uslova ovde nisu, ili postoji politički stvar. Razlog zašto nisu kontrolisani? Vrlo praktična stvar. Misija ODIR-a kada šalje svoje posmatrače, oni su u obavezi da pošalju posmatrače iz svih zemalja članica. Dakle, ako se ne varam, imam preko 50 članica OEBS-a i dolaze, dakle, ljudi iz različitih zemalja. U svakoj od tih zemalja postoje različita pravila kako se bore sa epidemijom u svom dakle, dvorištu. Bilo je neverovatno teško da nešto malo više od mesec dana OEBS organizuje posmatračku misiju tako da može da regrutuje ljude iz 50 zemalja članica, da ti ljudi budu slobodni, da budu hrabri na kraju krajeva, da u atmosferi u kojoj se još uvek ne zna kako se i šta se događa, posebno u odnosu na, recimo, državu Srbiju. Mi dan danas, jer vidite, mi ne znamo, konačno nemamo poverenje u zvanične podatke, posebno sa pisanjima, recimo, BIRN-a. Dakle, sada se prepušta meni kao običnom građaninu da kome ću da verujem. Da li ću da verujem kriznom štabu koji s jedne strane govori da je skroz okej sve
da virus nije onakav kakav je bio pre tri meseca, a onda, koliko razumem, danas imamo novi sastanak gde ćemo možda dobiti neke nove mere. Dakle, to se sve sagledavalo, procenjivao se rizik i oni su ljudi uradili, po momu dubokom ubeđenju, ono za šta su bili slobodni da uradi i imali mogućnosti da uradi. Dakle, nije bio politički razlog. Mislite da nije bilo epidemije? Ne mogu da tvrdim da je bio politički razlog. Nekako je taj njihov izveštaj ostao na tome da su mediji zastupali politiku vlade, većina medija, da nije bilo ravnoteže, da je Vučić nastupao u dvojnoj ulozi, što je zbunjivalo birače kao predstavnik stranke i države. Dakle, kako vam deluje OEBS-ov izveštaj? Ne treba zaboraviti da OEBS-ov, da uvek izveštaj ODIR-a su diplomatski izveštaj. Država Srbije članica OEBS-a. Dakle, to je opet... Dakle, diplomatski izveštaj i tako ga treba i čitati. Dakle, sve ono što ovde piše u suštini su vrlo ozbiljne poruke. Treba sačekati njihov izveštaj. Taj izveštaj će sadržati, siguran sam, neke preporuke. Te preporuke su ključno važne. Ne samo za nas, domaće aktere koji će to koristiti kao dodatnu argumentaciju, već i za međunarodnu zajednicu. Međunarodna zajednica će čitati izveštaj ODIR-a kao jednu vrstu repera kako da se odnose prema Srbiji. I nalazi koje ODIR daje u ovom preliminarnom izveštaju jesu ozbiljne, jesu argumentovane na dobar način i čini mi se da imamo prostora da koristimo taj dokument za period koji predstoji, a to je jedno ozbiljno pretresanje procedura, pravila. Dakle, mi sada ulazimo u periodu u kome ćemo, makar mi kao CRTA, predlagati ozbiljne, velike preporuke, dakle, za promenu stanja, govorimo samo o izbornom procesu, jer svaki sledeći izborni ciklus možemo očekivati da će biti samo gori od ovog. Izbori treba da budu prilika za smenu vlasti. Izbori u Srbiji postaju polje za čuvanje vlasti. Svaki izbori treba da budu izvor novog talasa demokratije. A ko će učestvovati u toj borbi za bolje izborne uslove? Dakle, kakva je sudbina opozicije i koja je izašla na izbore i doživela krah i ove koja je bojkotovala? Za kojim stolom oni to mogu da sede i da posle ovoga, kada ne postoje kao relevantni akteri u Skupštini, u parlamentu, kao predstavnici naroda, razgovaraju o izbornim uslovima? Pa oni će morati da sednu za neki sto koji podsjeća na onaj sto sa političkih nauka ili kasnije iz parlamentarnih pregovora od prošle godine. Jer je to verovatno jedini način da uz pritisak domaće javnosti i pritisak strane javnosti se naprave neki ustupci koji bi trebali da budu dovoljno dobri da naprave neke pukotine ili da povećaju taj prostor slobode za opoziciju. I nažalost, makako neobično bilo da vi sad sednete za sto sa ljudima koji su ukinuli demokratiju i da razgovarate s njima, to je, kad gledate druge istorijske primere, zapravo jedini način. I u tom smislu je za opoziciju na neki način dobro što u parlament nije ušla ni jedna od ovih opozicijenih lista, jer će onda morati se pravi format koji će uključiti i bojkotne stranke koje su u bojkotu. Tako da je to prosto nešto što ćemo sasvim sigurno videti, ako ne s jeseni, onda tamo 2021. godine, zato što idu predsjednički izbori i oni će doći jako brzo. Zato da se pitam. Da, i to će verovatno biti već dobra, idu i beogradski izbori, to će već biti dobra prilika da se neke od ovih stvari otvore. I prosto od snage... Ali otvorit će se samo pod uslovom da postoje i strani pritisak. Ili će Vučić reći, ajde da sednemo da pričamo. Neće, on može sedeti, gledajte, mi možemo imati protokolne razgovore i bez stranog pritiska, ali logično, od onog trenutka kad smo imali razgovore, i to je, mislim, jedna od doprinosa koju smo dobili od tih razgovora, to je da je priča internacionalizowana i u tom smislu su važne i ove stvari koje je OEBS napisao diplomatski, manje ili više, i drugi misli, dakle sve će to biti deo nekakvog razgovora. Ali i od snage političkih aktera, ali i u dobroj meri od pritiska javnosti će da zavisi ishod. Jer da stalno pričamo recimo o protestima građana koji smo imali pre godinu dana, kad imate tu vrstu energije koja se artikuliše i prenosi makar i van institucionalno, onda taj razgovor se vodi na jedan način. Kad nema toga,
onda je odnos snaga drugačiji. Dakle, naprosto zvučiće patetično, ali moramo svi nekako da doprinesemo, da vratimo makar taj minimum demokratije u Srbiji. To je jedini način. Da vratimo. Svi sad govore, daju jednu istu konstataciju ili dijagnozu, vratio se jednopartijski sistem u Srbiju. Da li biste potvrdili dijagnozu? Mislim, to je bila malo sinoć razgovor u emisiji. Mislim da su gosti rekli da se nije vratio jednopartijski sistem. Mislim, em što imamo više partija u parlamentu od kojih su neke važne, to je mislim, teorista zove sistem sa predominantnom strankom. Dakle, nije jednopartijski. Imamo ali liči. Jednopartijski pluralizam. Da. Neko bi isto rekao. To bi rekli zli jezici. Ali taj sistem postoji u nekim društvima i on može da postoji čak i u demokratskom okviru. Ali kod nas to nije slučaj. I za kraj, kada ćemo dobiti vaš finalni izveštaj? U narednih nekoliko nedelja. Radimo mukotrpno na tome i obavestit ćemo javnost o našem konačnom izveštaju. Mnogo vam hvala što ste bili gosti. Hvala vam. Novog dana. Ostanite uz N1, vraćamo se brzo.